Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u moj novi klip opet. Danas igramo Need for Speed Heat. Jako dobar Need for Speed Heat kad je izašao 2019. Jako mi... Mnogo su dobro isto ovaj dio napravili. Znači, kako sam vam pričao, ono, za 25 godina Need for Speed su napravili, ovaj, odlučili se za Heat u Miami Open World i vratilo se dosta ko pre od Underground i tako, eto, to friziranje i tako dalje. Siehst du hier eigentlich je wieder aus? Evo, sad smo ovdje. Hör nicht auf ihn. Na primjer, ovdje kad tuning, vidite. Znači, to me podsjeća kod pre, ono, na Underground, na one stare delove. Znači, to je to što su ljudi teli, da se to jednom vrati na Need for Speed, da bude malo još bolje. Zato što rekao sam vam, na onaj Need for Speed od 2015. vidjet ćete isto kad budemo jednom ga igrali, da je sličan ovome, ali nije tako, znači, skroz je lošije. Tako da ne može jednostavno da bude. Može da se meri možda payback od 2017. ali ne može baš. Samo možda slično friziranje, ali ode u Heat. To ti je bio kao, to ti je malte neko kad bi sad rekao od Need for Speed Payback od 2017. I kad je posle toga izašao ovaj Heat, ko neki ogroman veliki update. Znači, evo, ovo je, znači, Honda Civic Type R, što sam ga frizirao malo, ali možemo, na primjer, evo, da promenimo opet ako hoćemo output. Možemo, na primjer, ovaj da stavimo, ali ne znam, meni se nekako više sviđa ovako njegov original. Tako da možemo da ostavimo. Svetla isto, to sam, može još da se napravi malo da bude crno. Eto, spoiler, ne treba mu isto. Sound system, tablice isto, znate, u Heat može da se menja. Ovo isto možeš, ovdje pišeš tekst. Što zadi, eto, zavisi od kojega možeš promeniš i ovo. Znači, sa strane ovo proširenje. Znači, sve samo malo teme ovdje, samo vam ovako pokazujem ovo što sve može. Znači, boje svetla, ono, možeš crno da bude. Ovo prednji, zadnji, tako ovo, skroz dolo, spoiler. E, ovo je ono što mi se najviše svidjelo, ovo kad ovako oko toša, na primjer, ove diskove možeš, da mogu u payback, ali ovdje je čak još bolja grafika i to. Počnice. Ladno, ovo možeš, na primjer, viš, možeš sad, na primjer, felnu, promeniš. Ovdje možeš kao tu boju, a ovo je ova druga boja od palca, a ovo je veličina, je tako. Znači, možeš, na primjer, i pozadi drugu felnu, što isto dobro su napravili. Ne moraš, na primjer, ako nećeš da bude isto, onda možeš napraviš da bude jedna felga ovako napred, a pozadi hoću drugu. Strane, ovo, ti sve staviš, intervizore, či baš ono po Underground, kažemo. To mi se jako dopada što su tako napravili, vratili to stare delo. Onda ima isto ovdje, vidite, ovo je što su uveli, znači ovo je ono, kad lakiraš, možeš gore
biraš koji, koji ovak. Znači ovaj skroz sjajni, metallic, krom, matirano, karbon, matirani karbon, druga vrsta karbon, chameleon play, flip flop, ono da se menja boja, ovo je nešto slično karbon sa menja boja, a ovo je damast. Znači ima tu dosta, možeš i sam ovo što je više po boju. Ovo su naljepnice, ovo znam isto od pre, znate, primjer je znam sad. Tisneš evo jedno možeš da vidjeti šta hoćeš. Znači, kako naljepnicu imaš, imaš svašta, imaš stikere, razne. Ono, šta god hoćeš. A ja nisam sa njemu zalepio ono što ja volim ovako, ali dobro, volim isto naljepnice, ali možeš i na šajbu, na primjer. Primjer sad jedan. Mada, čekaj, primjer sad jedan, evo. Ako ćeš na primjer ovo na šajbu, onda, evo, staviš ovo. Ovako, ili, ili možeš da vrtiš ovako i staviš sad evo, sa strane ili gore šta je tam. Baš, baš ekstra. Ovo je community, ovo su oni preko interneta i community ovi što prave ove razne folije da možeš ti tamo staviš. Jako su dobre i ima stvarno nekad mnogo dobri naljepnice. Ovako. Znači stvarno sad. Stvarno ekstra. Na primjer ova je isto savršena, dobro mi stoji. Mi se sviđa. Ajde možemo da uzemo to da malo pitaći. Padlju. A ovdje možeš da skineš tu farbu. Efekti isto su napravili dobro. Primjer, možeš od nitro, boju, ali otključava se još više vode. Ovo ti je ono... izlazi one, vatra iz auspuha. Možeš da menjaš koju boju hoćeš. A ovo je nitro kad stisneš koja boja kad ispali. Ovo je dim od... sa gumom. Znači koja boja dima guma. Neonke, to isto znamo pre. Čisto na primjer. A ne vidi se sad da to ako voziš noću. Ali poslije kad voziš pokazuje. Ovo je da ga, ovo je ono hidraulika, kad voziš on se spusti, kad staneš, ovo sirene. Imamo, a ovo mi se jako dobro ljudi sviđa, stvarno sad. Ovo do sada ni u jednoj igrici nije bilo, nije postojalo. I stvarno mi se jako dopada što su to uveli. Da možeš da menjaš zvuk od auspuha, naprimjer kako hoćeš agresivno ili malo više tiho. Naprimjer se evo to upalo, sad možeš kako hoćeš ti sam da daš gaz, znači ne moraš pun gaz. Vidite razliku. Yeah.
turbina i tako dalje, ili možeš i kompresor to ubaciš, ili centrifuga, ovaj nos, nitro, imaš razne, ovaj chassis, imaš radar za rally, trke za off-road, ovo je kočice, ovo gume, imaš razne, kuklon, možeš da mu ubaciš 8 izina 5, 6, 7. Ovo je diferencijal. A ovo je, na primjer, ako te policije uvijeno, možeš kao da ubaciš razne te neke komponente, nešto, možeš ovo da se napuni nitro. Kao brže i više da imaš flaša, a ovo ti je praviti da ti bude auto imun protiv napada od policije, na primjer kill switch, taj, ne može ništa. A u stvari ti njima kvariš taj signal, primjer, kad hoće da te unište, ono, kao naš, znate sigurno šta mislim, sa strujom, kao da te zaustave, znači taj kill switch. A ovo je nitro isto, druga verzija, isto pro, ovo je elite, ovo je pro, imaš još više one nitro pro. Ovo je da ti popravi auto, kao imaš više ti puta možeš. Da, zavisi, ima tu razliku. Ovo je ekstra snaga, znači ekstra nitro, znači ovo je lit, imaš ovo isto da uništiš radar od policije, da ne može da te, da te teže može da te nađe. A ovo je nešto nitro za kad skočiš, kad se napuni, kad driftaš, ako hoćeš da se napuni, kad... ako ti sad gurneš, na primjer, udariš policiju, onda se isto napuni nitro, a ovo ako za malo, kao udarilo, ali nisi udario, prošao si knap, onda se isto napuni, a ovo je ako suprotno, kao ako ideš, voziš pogrešnoj strani i ono pored te prolaze i ti isto tu se puni nitro, a ovo je ako iza nekoga voziš, puni ti se, što tebi ne udara vetar. I ovo je pumpa za gumu,
kao ako znaš da policija ti baci one igle, ako prođeš na to, to isto poznato od stari Most Wanted Game Theory, znači sigurno. Ako se probuši guma, onda on se sam reparira kad to kalira. A ovo je... čekaj, gdje sam... A kad ti udariš nekog drugog, onda kao tvome auto ne bude ništa, nego ti kao karoserija ti je jača kad udariš nekoga, ti nekoga više možeš da oštetiš nego neko tebe. To poveća se to, ti ojača se taj čas karoserije. A ovo je... a ovo ako negdje ti udariš, ne bude ti ništa, ne ošteti se tako brzo ili lako auto, nego malo traje ono, možeš ljudi. Ovo je da imaš dugo nitro, a ovo je da imaš baš ono ekstra, ono da ti ispali baš dobro, a ovo je da traje. A ovo su ti one isto, ko malo pre, samo ovo to ti je elit, da tu imaš ono još više. Eto, to sam malo objasnio. Što je dobro, isto možete ovdje da date gaz. Se nalazi gdje čeka. Baš dobro, ono češ kod zimu. Jako dobro. Ovo su mi sad moja auta u garaži. Sam te da vam pokažem. To što ja sam prelazio Need for Speed Heat kad sam na Sony sam imao bio i na Xbox pre i ja sam bio prešao kampanju story, ali ovdje nisam je, malo sam igrao, ali nisam je skroz prešao, tako da ćemo kad sad igrali onda ćemo malo da prelazimo priču i tako dalje i pokazat ću vam šta sve je tako, kako je. Vidite gore, vidiš, ja sam ovdje sad isto na, znači završio sam do level 50 ide. Znači moraš prvo ono kad počneš na hit, na početku prvo počinje, možeš da biraš, vidjet ćete sad post. Biraš da li hoćeš da voziš na dan ili preko dana ili noću. A to ću vam pokazat sad kako to na hit. Evo Aston Martin imam, njega sam dobio, oni su došli novi sa update. To su ti novi što nisu bili na početku. A ovi su bili Mercedes, ovaj sam dobio, to je od onaj Deluxe Edition. Kad kupiš ovaj hit sa Deluxe Edition, onda dobiješ ovaj. Ali ja imam Deluxe Edition, samo nisam sad, nije možda aktiviran, ali ne znam, ali razumim sad što gore pokazuje ključ kad imam Deluxe Edition. Onda ovaj McLaren, mnogo dobar, stari ovaj F1, V12, on, njega sam kupio sa DLC, taj paket, košta, ja mislim, koliko je bilo, 3, 4, 5 eura, tako. Onda ovaj jedan, njega moraš ekstra da kupiš, da platiš da bi ga dobio u igri, ne možeš ovako gratis. A ovaj je bio besplatan. Znači samo ta dva ova su došla na update. Onda ovaj je Deluxe Edition, KS Edition. I ovaj dobiješ isto u Deluxe. A ovaj dobiješ kad prelaziš, ovaj znate sigurno vam poznat od Most Wanted 2005. godine. To su oni malo vratili ovdje isto. Znači to je taj original od 2005. od Most Wanted Need for Speed. A ovo isto sam dobio Deluxe Edition, a ovaj sam počeo na početku kad sam počeo da igram hit. Možda biraš tu 2-3 auto tako. I ovaj je od kava onaj slike, ovaj hit. Ovaj Chevrolet Corvette CS7. Ja. Tako da uzet ćemo ovaj BMW, ajde ćemo njega malo voziti.
do sada stvarno moram vam reći da za mene, znači kad smo vidjeli ono u prošlom videu sa Forza Horizon 4 i uopšte ono, jeste tamo da su isto zvukovi od auta realni, ali nisu baš svi, ono malo ono se primeti da nije baš ono to realno, ali na ovaj Need for Speed Heat stvarno savršeno se svako auto čuje, znači tako, znači do sada jedina ova igrica je do sada ovaj Need for Speed Heat najbolji od sviju što se tiče zvuka i friziranje i sve ovako, znači ne može druga igrica, naprimjer ne može da se meri ni Forza u vezi friziranje i zvuka, može samo u vezi open world, tak mapa, zato što je veća od Heat. A dobro i ovdje isto, tu i tamo isto je skoro veliko. Tako je. Evo vidite ovo sad kad počinjete, možda birate dan ili noć. Naprimjer ovdje sam ja igrao sad na noću, tu samo noću, ovdje piše dole, znači tu skupljaš rep, onaj respekt. I onda level, znači moraš do level 50 i tu samo se radi o policiji i znači tu non stop te policija na juri i prelaziš trkete i tako dalje. I znači tu moraš isto dosta, na tu story isto ide preko dana, isto samo, to je samo noć. A ovo je preko dana, znači tu zarađuješ pare, tu dobijaš pare, skupljaš, ovdje gore vidite da piše ono 329.000, tu znači samo dobijete pare i to, a na noć je tu level dižete, znači ne možete kad na dan da dižete level, nego samo noć, a ovdje pare zarađuje. Tako da možemo prvo, ajde, igrat ćemo dan. I ovo jako su dobro napravili, isto ovo je loading screen. Kad je loading onda ovako ove efekte i ovo. Baš jako, jako dobro mi se dopada što su to napravili. Grafika je što savršena ovdje. Tako, to sam te vam pokažem, ali možemo da uzmem malo, nije sad još, on je dobar, ali nije friziran još. Ide on još bolje kad ga friziraš. Ali nisam ga sad, ono, fabrički je tako. Mislio sam da uzmemo sad neki drugi auto i onda da malo prelazimo
dalje još malo ovoj story. Nisam sad te ono iz početka, zato što sam sad bio ono daleko, ali nema veze, igraćemo ovako, pošto i tako i tako. Možete da vidite sve kako je to. Die Kaffeemaschine ist kaputt, aber da hinten ist ein Kocher. Also jetzt schon mal ein Mercedes. Njega, na primjer, ne možeš da priziraš, ono, optika, zato što ovo je ekstra, onaj od Deluxe Edition, što kad ga dobiješ. Ali ne znam, ne može sad, zato što je aktivirano. Aj, Hondu ćemo da vozim. Skoro kona Forza Horizon 4, slično, isto je velika. I ovo je sad kad prelaziš, ovo su one, znači razne trke, znači ima ovaj, sa runde te, a ovo je na vreme. Time trail, a ima znači isto drift, znači ima tako razne vode. Ali ajmo prvo što sam mislio da, mislio sam da kupimo jedan auto. Hoćete da jedan friziramo, da vidite malo kako je kad može da se frizira. Čekaj, gdje ono sad mora da idemo? To je ovdje, da. Handlera. I evo, to su ta ovdje koje kupuješ s auta. Znači, piše odmah ovdje cena i sve. Golf Cats. Znam samo koji ćemo da uzmemo auto. Primjer ovaj Nissan Skyline da uzem, ili BMW, vola bi jedan BMW da kupimo. Ajmo da kupimo BMW. Kupit ćemo, čekaj, ima ovaj M4, 2018. godina, a ima i ovaj Cabrio, 2017. Ima
GTR ima. Ali bit će skupo. Ajde, kupit ćemo ovaj BMW. Krenut ćemo da ga sredimo. Uzet ćemo Cabrio. 90.000. Možete isto i da, na primjer, što je meni zanimljivo, ja isto štelim na, kao da šaltam, ja. Ćemo optiku, pa to što treba baš uvijek puno para, ali da hoćeš stvarno da ide brzo, što ću reći. A to ovdje moraš na primjer isto da skupiš najbolje ko gdje sam na Forca. Hey, the newest baby matras here! Da imaš jedno par miliona, pa onda možeš dobro da, treba da skupiš. Серия. Da, možeš da ga zatvoriš, možeš je otvoreno da ostaviš. Ja bolje ostavim. Spoiler. Znači, ovo je previše, znači... Dovoljno je... Ja bi ovo... Još na primjer sad goni 90, onda ne paša sad, ajde stavit ćemo ovako. Sedi plani. Ovako 90. Onda ovako i preuzme se. Onda može i ovo. Ovo je pa ovo. Da i
dalga. To, dobro, bombastično. Možemo napraviti kavajan, na primjer. Nitro boja, bude isto u zeleno. Neke dobre, on baš dobro stoji. Thank you.
Sehr gut. Primetite kad isto kad ubacite auspuh isto se promeni zvuk, ono bude još bolje. Da još više možete tome da štelite, ono primetite. Znači nije vas da isto. Thank you.
Pa ćete da vidite da je mnogo drugačije zvuk i sve ono što se čuje. Kakav je sve. Od story dalje. Ovo je su jako dobre scenere. Nije uvek lako. Ovo je na primjer isto dobro. Moraju da ga pratiš sad. Te trpi. Wenn du dich hier gut schlägst, schicke ich das Fahrwerkskit direkt zu Lucas. Nice. Bieg hier rechts ab. Du kennst Lucas doch inzwischen ziemlich gut. Glaubst du, er ist gerne Mechaniker? Ja, würde ich schon sagen. Bevor er die Werkstatt übernommen hat, war Racing sein Leben. Aber dann hat er es einfach so komplett aufgegeben. Zu wenig Zeit, schätze ich. Sein Dad hat's hingekriegt. Roberto hatte die Werkstatt, zwei kleine Kinder und trotzdem noch Zeit, Rennen zu gewinnen. Roberto war ja auch Mr. Clean, Mr. Fantastic. Niemand kann ernsthaft erwarten, dass Lucas auch so ist. Roberto schon. Vielleicht war das Problem. Und deshalb fahre ich auch nur zum Spaß. Man muss die Rennen auch genießen können. Amen. Bieg rechts ab.
bili smo. Dove nas tu do te trke, sad ćemo da vidimo. Thank you.
getestet und das Fahrwerkskit gehört dir. Als nächstes stehen ein paar hochklassige Rennen an, also behalt dein Telefon im Blick. Ich melde mich, wenn's soweit ist. Dobili smo te neke sportske amortizere, racing, da smo sad prešli. I to je bilo to, ljudi, igrali smo Need for Speed Heat, tako eto. Znači, bilo je lepo i nadam se da se vam isto dopao ovaj klip. Eto tako. Ja. Što sam teo da vam kažem isto, ako budete gledali onaj sad novi video što sam pre ovoga još sam stavio od Forza Horizon 4, i pričao sam isto da sam nabavio onaj captcha kartu i ono sve, i sad to bolje radi, ali malo, kako sam vam rekao u prošlom videu, imao sam problema malo sa te frames, što malo i gubim i malo se primeti možda je, tako da izvinjavam se ako vam to slučajno malo smeta, ali primetio sam da još nešto mi do kompjutera, tako da ću danas ili sutra da promijenimo onaj mainboard, pošto gamerski, ova gamerska, ova u stvari aktualna što mi je unutra, je dobra, ali ima malo opterećenje sa strujom i tako dalje. Tako da ću ovu novu danas što sam kupio, gamerski mainboard, to je ovaj od Rockstrix B450F Gaming, ova, znači vidite ovu, e tu ću da ubacim, znam da li vidite sad dobro, tu sam kupio danas. I to je ona prava gamerska, znači sve aktualno što ima i bolje hladi i sve, znači sve ima. Tako da ću moći kroz to da još više pojačam malo grafičnu i tako i procesor sa overclocking, to pa će da bude malo još onda savršanije, bolje sa snimanje to sve, ali zadovoljan sam i sad. Ali može još bolje. Tako da, ljudi, vidimo se onda u sljedećem novom klipu. Bilo bi mi mnogo drago i mnogo bi mi značilo, znači kažem to uvijek i tako. Ako vam se sviđa ovaj klip i uopšte moj kanal ako vam se sviđa, onda molim vas, zapratite me i pretplatite se, znači koji uvijek kažu neki subscribe, like, share, pišite mi komentare i vidimo se u sljedećem novom klipu. Vaš Gigoni. Ćao!